U ime Otca i Sina i Svetoga Duha, amin. Neka je srećan i Bogom blagosloven praznik svih svetih, od postanka sveta do dana današnjeg. Evo, u današnji dan, dakle nedelju po duhovima, crkva nas priprema i za početak posta, koji je ustanovljen pred praznik, veliki praznik svetih apostola Petra i Pavla. Negde u prošlom veku, jedan mladi bračni par je bio potpuno zbunjen svim dešavanjima, mnogim nedaćama, mnogim neprilikama, nečijim uspesima, svim onim zbunjujućim događajima koji su se dešavali oko njih. I u jednom momentu potpuno su izgubili smisao, jednostavno nisu mogli da nađu smisao i sebi da objasni, obrazlože smisao postojanja u svetu ovakav kakav je. I onda su jedno drugom rekli da ukoliko za nedelju dana ne nađu neko objašnjenje ili neko rešenje za svoje psihološko stanje, da će da oduzmu sebi život. I to su podelili sa svojim prijateljem, jako dobrim prijateljem, koji desilo se bio verujući, duboko verujući. I kada je on to čuo, on im je rekao: svi uspesi ili neuspesi, sve nedaće ili nesreće i sreće u ovom svetu su potpuno relativne. Ali najveća tragedija je ako čovek tokom svog života ne postane sveti. I to ih je nagnalo, ova duboka, da kažem, misao, ih nagnala na razmišljanje da bi na kraju razumeli i shvatili da je priziv ne samo njihov, nego svakog čoveka da bude sveti. I u tom smislu ja bih rekao da i crkva nama daje svetitelje, da bismo mi videli da je čoveku ne nemoguće, nego moguće i da je čak i poziv i priziv svih ljudi da budu sveti. Ako se osvrnemo po crkvama, ako razmišljamo o ikonama, ako otvorimo žitija svetih, vidjet ćemo ogroman broj, ali svaka od tih ličnosti svetitelja je potpuno jedinstvena i potpuno različita od jedna od druge. I to jeste suština, da ako je i svako od nas različit, svako od nas budući prizvan ili pozvan da bude sveti, i tekako to može i da ostvari. Apostol Pavle u današnjoj poslanici Jevrejima kaže da smo okruženi oblakom svetitelja. Dakle, upravo zbog toga, i oni su svedoci, da i mi možemo da budemo sveti. To i jeste suština svedočanstva svih svetih, a i apostola Pavla, da možemo da budemo sveti. Šta više, apostol Pavle je sve hrišćane svoga doba zvao svetima. Možda ne toliko da su svi bili svetog života ili da je on bio uveren da su svi sveti, ali to je bio način na koji on prizivao i pozivao, čak možda i upozoravao i rekao: vi treba da budete sveti. A šta to znači? Rekao bih možda 3 osnovne stvari koje bi pomogle da razmišljamo u pravom pravcu. Prva je da sveti ljudi uvek svoj život usmeravaju na taj način da centar njihovog života bude niko drugi
do Gospod Hristos. Ako je centar Gospod Hristos, onda sve oko toga zavisi od centra. I sve u mom životu, ako budem spajao sa Gospodom Hristom, sa centrom, onda će nekako biti harmonično i kroz Gospoda Hrista, kroz silu Božiju, sve dobija i svoj smisao, ali i tu neophodnu harmoniju u životu. Dakle, bilo da se radi o mom poslovnom životu, o mom bračnom životu, o mojoj karijeri, o bilo čemu, ako sve vežem za Gospoda Hrista, onda dolazi sve na svoje mesto, jer ako je centar Hristos, da ne može da bude jedno ovamo, jedno onamo. Ima jedan primjer koji sam nedavno čuo, a to je da kada recimo idu brodovi paralelno i kaže svi moraju da prate jedan isti pravac. Ukoliko samo neko malo skrene, kaže, udarit će u drugi vrlo brzo, u drugi brod. Onda neko može da kaže, pa dobro, jedan skrene, desi se. Ne, ali ako jedan udari u ovaj do njega, onda ovaj se pomera i udara ovo i tako lančano ide dalje. Ali ako svi prate isti pravac, onda do katastrofe neće doći. Ali isto tako svaki od tih brodova, kao baš i svaki od segmenata našeg života, ako je u pravcu Gospoda Hrista, ako se mi povežemo ili privežemo za Gospoda Hrista, onda sve dolazi u jednu harmoniju, rekao bih neophodnu harmoniju životnu, da bi sve imalo smisla i da bi bilo kako treba. Drugo, kada to uspemo, trebalo bi da čovek onda spozna i sazna, a šta je to što i mene čini grešnim. Dakle, ja moram da uvek gledam u sebe i da uvek počinjem od sebe prvo. Šta je to što ja mogu da učinim? Da počnem od svoje najbliže okoline, počnem možda od svoga doma, pa dalje. Šta je to što ja mogu da ispravim? Da bi bilo u skladu sa Gospodom Hristom, sa onim životom koji nam i sveti, gledajući Gospoda Hrista koji nam i sveti, i svetitelji crkve svedoče. Šta je to što ja mogu da uradim da bi Hristos bio prisutniji kroz mene onima koji gledaju u mene? I treće, trebalo bi zaista nekako čovjek da možda zauzme korak nazad ponekad i da kaže da nije baš sve zbog mene. Nisam ja centar sveta. Jer mi mnogo razmišljamo najčešće, da kažem, egocentrično. I najčešće gledamo i polazna tačka smo mi za sve ono što se dešava. I onda samim tim, ako meni nešto ne odgovara, počinjem potpuno da nekontrolisano i komentarišem i da kritikujem i potpuno moja priroda bude suprotna onoj za koju sam pozvan i prizvan gledajući svetitelje, budući kršten pravoslavni hrišćani. Nego treba uvek naša polazna tačka da bude bogocentrična, odnosno hristocentrična. Da Hristos, Gospod, bude polazna tačka. Baš kao što je Hristos Gospod bio i polazna tačka svima svetima koje molitveno proslavljamo na današnji dan, a koji nam služe kao opomena da i mi
treba, gledajući u njih, možda i uzimajući nekog od svetitelja za primjer, nekog svetitelja koji zaista, čiji život, čiji primjer greje naše srce, a možda čak i da uzmemo primjer nekog svetitelja koji je potpuno suprotan nama, da bi možda to bio i novi izazov za nas, možda sledujući jednom svetitelju koji je potpuno suprotan nama, možda bismo mogli da nadomestimo ono što u duhovnom smislu nama trenutno fali. Mnogo je divnih svetitelja i ugodnika Božjih u kojima je Bog divan i kroz koje je veličina, ali i milost i ljubav i lepota Božja projavljivana od postanka do današnjeg dana. Na nama je da budemo uz njih. Na nama je da ih prihvatimo kao prijatelje, da prihvatimo njihovo prisustvo, jer oni zaista jesu tu, kako čujemo svedočanstvo apostola Pavla. Oblak svetitelja je uvek tu uz nas i mi kad smo u crkvi uvek smo podsjećeni da smo okruženi oblakom svetitelja. Neka bi Gospod molitvama svih svetih slao izobilno i blagoslov i blagodat na sve nas, da bismo i mi mogli makar da se trudimo da budemo možda ne potpuno isti kao svetitelji, ili ako je nama nemoguće da budemo i dosegnemo neke duhovne visine, bar da se trudimo svim svojim bićem da budemo kao oni, jer su se oni trudili da budu kao Gospod Hristos. Srećan i Bogom blagosloven praznik i neka je srećan i Bogom blagosloven početak apostolskog posta.